naše oči vide samo Voždovac. Voždovac, hej, 1-9-1-2, Voždovac, hej. Jako lepa utakmica za nas. Eto, kao što sam rekao, očekujemo Crvenu zvezdu. Dve godine za redom učesnik Lige šampiona. Predstavljaju našu zemlju i naš futbol u najbolje mogućem svetlu. Tako da, kažem ponovo još jednom, jako lepa utakmica za nas futbalere. Međutim, igramo na svom stadionu pred svojim navijačima. Imamo lep niz, tako da prepuštamo njima ulogu favorita. Međutim, igramo kod kuće i nadamo se pozitivnom rezultatu. Pa svakako Marko Marin. Marko Marin je njihov najbolji igrač. Najbolji igrač lige, tako da je najveća opasnost za nas.